Na regionalna agencija za razvoj istočne Srbije u Zaječaru otvorila je javni poziv svim vlasnicima privatnih lokacija i projekata u turizmu za prijavu i besplatno predstavljanje na regionalnom investicionom portalu Istočne Srbije Invest iz Srbije. Nešto više o tome razgovaramo sa gostom Budilice. Vladan Jeremić je sa nama iz Radesa. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i dobro jutro svim gledocima. Pre svega sve najlepše u ovoj godini vam želimo jer sad se prvi put vidimo ove 2022. Inače ste naš rado viđen gost i uvek imate dosta novina koje raduju mnoge vaše korisnike vaših usluga, da tako kažem. Evo i ovoga puta u pitanju je vrlo zanimljiv projekat. Ko može da ga iskoristi, na koji način i zbog čega bi trebalo da to učini? Pa da krenemo, zašto mi to uopšte radimo? Ja. Nije zato što smo se probudili ovako u neko rano jutro i rekli to bi bilo baš dobro, nego prosto Istočna Srbija je jedno mesto koje ne smatra se otkrivenim u smislu investicija, pogotovo u smislu investicija u turizmu. Kada se pogleda poslednjih nekoliko godina, mi smo prošle godine napravili jednu analizu prometa turističkog za poslednjih 40 godina u našem regionu, koja nam je dala jasne pokazatelje da posle nekog buma koji je bio tamo početkom 90. godina prošlog veka, pa su onda došli ratovi, sankcije, pa se broj turista značajno smanjio, pa se mučio tamo početkom 2000-ih i onda tu negde 2014-15. Kreće jedan nagli bum, što znači da je okruženje kako domaće, tako i ovo strano, videlo da ovde u našem regionu ima zaista puno toga, znači od Sokobanje pa do Dunava, od Stare planine do Borskog jezera, UNESCO zaštićeni lokalitet Rumulijana, Lepinski vir kao muzej koji beleži najveći broj posetioca u regionu sa preko 60.000 prodatih karata godišnje, od čega je više od 20% stranaca kada nema korone. I sve su to nekakvi rezultati koji pokazuju da interesovanje postoji i mi smo želeli da pomognemo malo razvoj investicije u turizmu, budući da nekoliko poslednjih investicija, kao što su Hotel Sunce u Sokobanji, Hotel Ramonda na Ratnju, niz manjih investicija oko rajačkih pivnica, svi na Dunavu takođe, Hotel Stara planina na Staroj planini, svi oni beleže sjajne rezultate i deluju da su to investicije koje su imale potpunog smisla. Mi ne možda očekujemo veći broj turista ako nemamo bolju ponudu, ako nemamo kvalitetnu uslugu, ali i ako nemamo veću ponudu smeštaja i svega drugo što je vezano za turizam. Izvinjam se, to se najbolje pokazalo kada je korona se pojavila i kada nismo mogli da putujemo van granica naše zemlje, da je bila tolika gužva da apsolutno kažu u pojedinim delovima Srbije da su imali duplo više smeštenih kapaciteta, sve bi bilo popunjeno. Znači, apsolutno je neophodno povećavati kapacitete. I to se pogotovo odnosi na ove sredine van gradova, na tamo gde čovek može da živi u saradnji sa prirodom. Ono što su danas trendovi, a to je da smo u očuvanoj životnoj sredini, da jedemo kvalitetnu, dobru domaću hranu, da pijemo domaće vino, da pričamo sa ljudima iz okruženja, da učestvujemo u lokalnim manifestacijama, a sve to su stvari kojima Istočna Srbija obiluje. Da bi pospešili malo tu priču oko investicija i uopšte pozicionirali da se pojavimo na tom nekom tržištu, zato što i neko kad razmišlja o investicijama u turizmu, verujte mi, Istočna Srbija mu nije na prvom mestu. Na prvom mestu su Fruška Gora, Kopaonik, Zlatibor. Neki već destinacije proslavljeni, da tako kažemo. Tako je, gde vi imate i manji rizik ako ćemo da budemo potpuno realni. Znači, ako sad na jednom Zlatiboru se gradi u ovom trenutku, ne znam, desetak objekata, znači šanse da vi promašite s vašim investicijom su relativno male. A kad idete na neko mesto gde nije niko došao, šanse da pogrešite postoje, ali je šanse da uspete više nego oni tamo na Zlatiboru takođe. I mi smo sa opštinama krenuli prošle godine, prikupili opštinske lokacije, znači i državne, koje su interesantne ne samo za turizam, već i za druge stvari, pre svega za proizvodnju brownfield, greenfield i tako dalje, ali smo videli da u turizmu postoji dobar potencijal, a onda smo pozvali i privatni sektor. Jer mi
Investicija je investicija. Nije važno na čijem je zemljište, da li je na opštinskom, da li je na privatnom. Korist je sa više strana. Korist će biti ista. Ljudi koji to budu radili plaćat će boravišnu taksu i porez na zarade toj opštini, u kojoj, gradu u kojem se to dešava. I mi smo veoma zadovoljni što nam se do sad 15-ak privatnih vlasnika lokacija odazvalo, različitih parcela, i tako da mi sad imamo različite, već sad imamo različite zanimljive projekte koji nisu samo parcele za izgradnju hotela, što nam nije ni bio cilj da samo to bude. Nego i neki manji, da kažemo. Tako, imamo mi tu i ribnjak, i ponudu za kamp, i etno selo. Različite, da kažemo, ponude, da, što je bitno. Tako je. Znači, nisu sve to ono, ponude za nekakve apartmane i tako dalje. I mi, evo i ovom prilikom, ja pozivam sve one koji imaju neku lokaciju, a koja je vlasnički čista, da je moguća gradnja ili će biti moguća ubrzo i misle da je to interesantno za neki turizam, da nam se jave. Jer osim toga što ćemo mi postaviti to na investicioni portal Investi iz Srbija, koji sve mi prevodimo na tri jezika, znači srpski, engleski, nemački i tako dalje, mi smo u pripremi da organizujemo jednu ili dve prezentacije van regiona, odnosno bit će najmanje dve ove godine. U Nišu će biti prva za jedno dva meseca, a sledeća će biti u Beogradu u prvoj polovini ove godine. Mi možemo da prezentujemo samo ono što imamo, ono što nemamo, ne možemo. Tako da još jednom poziv svima koji imaju nešto što je, ako pričamo o Boru, vezano za stol, za jezero, za pećinu, za... Naravno, ima dovoljno poznatih. I neka ljudi budu kreativni u smislu da razne ideje su moguće. Znači, mi smo... Negde taj aktivni turizam i takođe je dobija negde na, čini mi se, potražnji, i to tu nema kraja. Zaista mašti. Kogod želi i malo je domišljat, može da osmisli još nešto što nije. Tako da, ove što se samog Bora i borske okoline tiče, mislim da je nepresušan izvor inspiracije. Absolutno. Priroda koja postoji, apsolutno je pokriveno sve što se tiče turizma i tog aktivnog, i što se tiče sporta i ostalih aktivnosti koje su, naročito tokom leta, ali ne samo tokom leta, i zimska sezona također pokrivena. Da, i vode, i skijanje. Tako je. Tako da, zaista velika usluga koju činite, a za koju ne treba oni puno da ulože, osim da se jave, da dođu i da prijave sve ono što bi možda mogli da ulože. Da, treba se odvoji jedno 15-20 minuta, se popuni jedan obrazac sa podacima i da se dostavi malo foto i video materijala da bi imali na bazi čega da napravimo neku priču. Ovaj poziv je trenutno otvoren do kada? Imali granice, mislim, imali rokova? Nema, mi ćemo, ovo nije neki poseban projekat koji ima početak i kraj. I kraj, da. Ovo je stvar koju mi želimo se bavimo više godina. Tako da on je otvoren sada, mi ćemo, ne znam, za 6 meseci ponovo da otvorimo već otvoren javni poziv, čisto da bi podsjetili ljude da to postoji kao mogućnost, jer ono, ko nešto ima, štete ne iskoristiti. Apsolutno. Eto, opet ću naglasiti da smo se prošle, odnosno pretprošle godine, najviše uverili u to koliko ne poznajemo svoju zemlju, pre svega, i koliko daleko treba da odemo, a da bi se negde opustili, odmorali ili proveli, a u stvari sve to imamo samo da se osvrnemo malo oko sebe, i verovatno pola života nam treba da bi istražili samo našu zemlju, ako ćemo sve da pokrijemo. Tako da to negde trebalo bi da bude ljudima na pameti, da bit će posla samo ako, eto, krenu. Treba se odvažiti i napraviti taj korak. Eto, ponovit ćemo, odnosno napomenut ćemo još neke od aktivnosti prošle godine koje su bile, mislim, vrlo uspešna godina za Rares. U principu svaka je, ali negde možda bilo malo pauze što se same korone tiče, a možda je tad baš bio bum. Ako pominjemo turizam. Ali evo da konkretno govorimo o prošloj, jer o onim prethodnim smo već pričali. Vi ste mi dostavili zaista podugačak spisak aktivnosti, neće biti vremena dovoljno za sve, ali bar nešto što je možda bilo najzanimljivije, šta je najviše pažnje privuklo ljudi, da kažem. Pa ima nekoliko stvari koje su onako prilično inovativne za srpske pojmove, i mi smo bez lažne skromnosti, moram kada smo prilično ponosni na tih nekoliko stvari. Ja ću, ajde, krenemo s jednom koja je baš vezana za turizam, a to je naša regionalna turistička platforma Visit iz Srbija. Znači, mi smo pre 2018. zajedno sa turističkim organizacijama našeg regiona
kreirali zajedno jednu platformu koja ima svoj web portal visitisrbija.com, koji ima Facebook stranicu na srpskom, koji ima Facebook stranicu na engleskom, Instagram stranica, YouTube kanal i tako dalje. I mi smo krenuli da aktivno promovišemo naš region. Znači, ideja cele te platforme nije da priča nama koji živimo ovde šta imamo mi ovde, nego da priča onima koji žive u Vojvodini, u Šumadiji, u Beogradu, na jugu Srbije o tome šta ima ovde da nešto dođu, da pogledaju. Rezultati i broj reach i broj posetioca, broj ljudi koji vidi te naše aktivnosti je stvarno impresivan i on se već 2 godine kreće na nivou 10 miliona ljudi godišnje. Zaista impresivno. To kod društvenih mreža interneta stvar za praćenje je mnogo jednostavna. Znači, to nije ko je video, ko nije video billboard. Ko je otvorio novine na toj stranici gde je vaš oglas, sve tamo ima svoj način kako se meri i vi tačno vidite koliko ljudi je videlo, koliko ljudi je nešto kliknulo, nešto uradilo i tako dalje. I to kad 2 godine za redom više od 10 miliona ljudi vidi šta se tu dešava, onda to znači da je to dobro. Nema šta sad mi da se tu ubeđujemo. Cifre to same kažu. Ono što je takođe tu zanimljivo, mi smo najveći deo te promocije uradili u saradnji sa privatnim sektorom, tako što su vlasnici restorana, hotela, kamaca na Dunavu i tako dalje, učestvovali u akcijama, promovisali sebe tako što su poklanjali, ne znam, vikend za dvoje, vožnju čamcem za četvoro, ručak za četvoro, muzeji su poklanjali ulaznice za muzeje, narod je tamo na društvenim mrežama morao da nešto malo pravi neke interakcije, malo lajkuj, šeruj, deli i tako dalje. Ne bi li dobio te nagrade, to je takođe povećavalo taj reach. I onda smo mi, kao kažem, postali prilično jedan relevantan faktor u svemu tome. I ono što je sad posebno interesantno bilo prošle godine, to je da smo bili nominovani za nagradu Turistički cvet, najveću nacionalnu nagradu iz oblasti turizma, u jednoj od kategorija, tamo gde mi spadamo, što je samo po sebi bilo onako lepo, a još je bilo lepše što smo ušli u onih top 5 koji su ušli u najuži izbor u toj kategoriji. Nije bilo najlepše na kraju, nismo mi dobili, ali ako znamo da je ove godine nagradu dobila, ne znam, gondola na Zlatiboru, mislim, nije sramota izgubiti od takve konkurencije. Ali i u prvih 5 je takođe veliki. Da. To je nešto što je ovako zanimljivo. Ono što mi smo dosta pažnje pokušavamo da posvetimo je podrška preduzetništvu i tu je jedan od najinovativnijih alata koji uopšte postoje u Srbiji, je Viber zajednica za podršku preduzetništvu. Znači, to smo kreirali gledajući neke primere po Evropi koji su rađeni slični na nekim drugim platformama, ne na Viberu, uglavnom na WhatsAppu, koji se više koristi u ovim zapadnim zemljama. I pokušali smo napravimo jedno mesto gde ćete vi na svom telefonu u realnom vremenu dobiti informaciju o svakoj mogućnosti konkurisanja za subvencije, grantove, podstice i sve ono drugo što može da vam bude od podrške za biznis. I naš broj članova, broj ljudi koji su članovi te zajednice, je krenuo da raste, znači počeli smo od broja 1. I malo po malo, mi smo sad na oko 1.500 ljudi iz regiona. Znači mi ono, kako se kaže, kako bi rekla današnja deca, ne smaramo ljude sa stalno svakodnevnim nekim informacijama. Pokušamo da dobiju samo ono što su kvalitetne informacije i vidimo da broj raste i dalje. Stigli smo do oko 1.500 članova i to je jedan onako jedinstven primjer u Srbiji da smo uveli znači jednu novu tehnologiju na novi način da oni koji to žele mogu da prime informacije na jednom mestu za sve biznis. Što se tiče biznisa. Da. I za sve one koji sad nas gledaju, a to ih nešto zanima, znači otvore Viber na svom telefonu, u pretraživaču Vibera ukucaju Business Info Raris, pojavit će se ova zajednica i klikne pristupe i nadalje će dobijati informacije. Kad im to postane dosadno ili misle da nije to za njih, klikneš još jednom
napustiš zajednicu i gotovo. Ne verujem da bi došlo do toga. U svakom slučaju, zaista se negde divimo vašem radu i strajnosti, kontinuitetu, što je vrlo bitno, i tome što samo širite, negde da kažemo, mogućnosti. U skladu ste svakako sa vremenom u kome živimo i koje nemilosrdnom brzinom se odvija i negde ispratite sve te korake. Ponovo ćemo se družiti u jutarnjem programu kao što smo i prethodnih godina i nastaviti našu saradnju opet naravno na korist našim gledalcima koji verujem da deo njih sasvim sigurno postane i korisnih vaših usluga. A ja vam u ovoj godini želim taj turistički cvet. Mnogo vam hvala na ovom gostovanju. Ja vam želim lepu, mirnu godinu. Hvala. Da znate, to bi bilo sasvim dovoljno za početak. Hvala još jednom.